fotografije svoje porodice, odnosno to je ciklus portreta koji ja radim već neko vrijeme. Trudila sam se da pronađem fotografije svih njih koji su bili djeca, odnosno istražujem i bavim se prošlošću. Cijela ta priča je negde propadanje, trajanje istorije, ne samo moje porodice, nego bilo koga mesta. Ostaće preko još 3-4 prolaze, da će to malo što će da iskoli. To je Sveti Jovan, to jest usekovanje Svetog Jovana. Jao, kako se jadan sjebo. Bitno je što je ovo riblji mehur, koji vidite kako jednog sastava elastičnog. Saloma je osoba koja je kriva za ovu situaciju. Ona igrala ludo, ludo, ludo i zavela onoga i roda. I ona, onda njeno majka njega nagovorila da, da ga pita da Saloma možda traži šta hoće. E, kad je došlo do toga, Saloma tražila glavu Jovana Krstitelja i ovaj nije baš mu bilo sve jedno, jer je bio voleo ga narod, bio dobar čovjek, propovedao dobre stvari, ali kad je obećao, onda je ovaj morao da ispuni i tako je ovaj morao da je odseče glavu. Eto, od. Šta su ti žene, a? Neviđeno. Ovako ćete jedno kao miš, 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 miš. Šiš. Miš, miš, miš. Super vam je i tepi, hvala. Da, to sam kroz to isto našla, ali imam ovdje kod nas, ali tamo za baš polovno, za 40 eura. Evo, do sad sam tražila slike, nigde nisam imao negdje sa tom slikom. Pa vidite to u Osijek? U Osijek, da. Pa to je 30 km od nas. Da, pa bliže. A sigurno možete da nabavite sve to što... Pa, ja samo taj jedan put što sam otišla, sam kupila ove tapete, onu fototapetu i tepih, uštedila 300 i nešto eura. Pa kažem to da sad, na primjer, ne može vidjeti da se nađe neka fotografija, neka slika koja ima neku drugu boju sem crvene, pošto je to trenutno sad ovaj hit, mislim, bilo je hit. Da. Pošto mi malo kasnimo, to dok stigne do nas.
A kako vi to saznajte? Kako pa ja sam uzmem te neke nemačke kataloge, na internetu pogledam ono. To se tačno vidi po onom posuđu ta pervera. Oni imaju tačno, na primjer, kad je moderna crvena boja, svim posuđu bude crveno. Da, da, da. Ona posla kad dođe plava, sve tako menjaju. Da, i dobro, pa mislim tu. Da, i gledala sam tako slike, to mi se dopalo, ja volim te jače boja. Ovaj, eto sad, gdje god sam čovjek išao, sve slike pregledao i nema nigde ni jedna da je sa, našao je sam onako sa bledo rozim ružicama nekim sitnim, ali nema ni jedna, sve su na crveno, sve tako crvene bulke, crvene cetovi. Pošto je to crveno bilo, dobro to još kod nas je trenutno, ajde sad ide na crveno. To ja mislim da uopšte i ne ide nešto drugo, neki drugi stil. To ide baš nešto moderno, ja bar tako mislim onako. Ja da, ekspresivno. Da. I onda ovaj, tamo ste se uklopili da dođete... I tako ste videli, gdje ste videli ovu sliku i kao? Pa ja sam je pitala sam to, kako da kažem, vlasnika knjižare. On je donao par tih slika, međutim ni jedna, sve su bile s crvenim detaljima i ja sam ga pitala da li postoji šansa da mi nađe neku sa rozim. I sivim, ako nema, mislim, sada da baš nema, na primjer, rozu, da bude bar siva ova antracit boja. Ispalo je bolje nego onaj original. Papiriće koji imitiraju poteze čepice, to je slikom papirićima i širim zarazu po rezidenciji. Da smo živi 200 godine. E tako. E, majstore. Aj. No, Đole. Čuo, bato. E, aj, aj, ti malo. Ajde, živjeli. Aj, živjeli. Dobit ćeš ti danas. Pa boli me, briga da, za dnevnicu, brej. Ako je... Da smo živi, bravi.
Ovo, da. Iz ciklusa molitvenik, a s obzirom da imam super priliku da izložemo u crkvi, što je ostvarenje moje životne želje. Fantastično su se složili stvari ovdje, po mene i moje radove. Tako da je ovo super i zato radim molitvenike. Pričao Karavuku, stvarno ne znam sad šta je istina, šta nije. Čuo sam čak da je taj Karavuk bio žena. I ja ću sad nekog robota ova Karavuka me napraviti. Znači Karavuk iz budućnosti, to će biti Karavuk iz budućnosti.
ne znaš je majko. Pa ne znaš. U Srbiji nemaš više, svi su penzioneri. Nemoj da pitati. Daj mi nađi ko nije penzioner. Niko nije ne. Ja i zato nima. Nemoj se ti grebeš već, to uzimaš u moje majice. Svaka čast. To je to. Da daš ovu bibe, da? Veliki boli. Pa, dobro. Česta lista. Pre rata je bilo dosta ovde u okolini crnih vukova i zato je i dobilo ime Karavuko. Kara crno, a vukovi. Kako je došlo do imena Karavuko. Da kad su Turci ovde postavili svoj tabor, da su ih napali vukovi. Crnilo se od vukova. Bilo je puno vukova. Jago, Mireneš, Cristiano Ronaldo, Almeida i Simao, iskreni igrači. To je omiljena postavka Rake i Roča.
sam to, da li to sve ne može nekako ovako? Što karavuk? Prvo, iz Ede proklijalo seme. A to proklijalo seme ti u stvari, znaš šta, turski turban. A postoji legenda, jedna, da su dunavski karavuci ili ti pirati izeli turski logor ovde kad su ovi Turci išli na Beč. Ja nisam ufatila taj deo priče, majko. Ovo ti je stripče. Skraćeno, ali stripče. Tri karavuci, čopor. Sad su dva samo se rodio. Treba još jedan najveći da se rodi. Ovo je fenomenalno. Ali vi mislite da su ti, te aždaje zapravo dinosaurusi, da je to sveće dinosaurusi? Definitivno, da, to je to. Sveti Đorđe? Da, zmajevi to su dinosaurusi. Koji šta proba da aždaje? I vidite, on je ovako, on može da iskuče iz sedla, on je jedan gospodin čovek. Još! Do kraja. Mi smo provali koji dugme za vrat. Odmah to ispod. Odmah pored toga, da. Ovo? To. Što je? A nije. To zbog. Misliš da bi bilo bolje da je gušće? Ne, sasvim dobro. Sasvim dobro, da. Sasvim dobro. Da ih malo još razgoliti. Neću tako dobro. Ja bože. Da, dobro je to. Ja imam ovakvu, imam ono, ovu baš, znači sam, sad si baš ono, na ivici sam suza, da ne verujem. Da. Baš i njom. Isto sam i sredila prizoru. Što na ivici suza? Pa zato što je nisam videla godine. A to? Ja. A mnogo je volim, ona mi je prva. A mnogo su seksi. Ništa bez barbi. Ova mi se sviđa mnogo. Da, to je baš pametno. Ovo su devojke u diskoteku, koje radu u diskoteku na kavez. Vidi kako gleda, jao, kako čedno gleda majko je nje. Opa. Tak. Još nešto?
shvatila sam. Slapčicom za sebe. Ajde, šta to? Nema. Da. To je slap. Može? Uf, kako je dobro. Viš kako komunisti voše trgu. Da bi kačili nove i to. Ali ja nisam imala, i opanke. Bugača. Tapče na grad. Voj, kako se zvaš, on voli. Ha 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 ha!
pita. Zeljanče sa koprivom.